takozvane postizborne stabilizacije rejtinga. Manje više sve stranke se kreću u granicama onoga što su ostvarile na izborima. Nema tu značajnih pomeranja. Ako govorimo o opozicionoj političkoj sceni, došlo je do male preraspodele glasova u pravcu rasta rejtinga Pokreta Dosta je bilo. Oni su sada na nekih 7,5%. Na izborima su bili 6,03. Demokratska stranka je nešto malo izgubila, verovatno kao posledica i poraza u Vojvodini na lokalnom nivou i ovih unutrašnjih turbulencija u samoj stranci. A ove druge partije, koalicije oko socijalista, radikali, manje više se kreću u istim koordinatama, odnosno imaju isti stepen poverenja. Što se tiče rejtinga ličnosti, tu neprikosnoveno Aleksandar Vučić ima najveći broj pozitivnih poena. Slede iza njega neki drugi viđeni političari vlasti, ali očigledno je da je ovo vreme još uvek u kome narod dosta investira poverenja u Vučića i u njegovu politiku.